Sreća nova 2018. Brati, zapali cigaru. Aj, ajde. Ljubim vas, brat. Da se opet rodim, živeo bih isto. Spreman i na sreću, ali i na tugu. Ne bi promenio ništa, jer ti ne bi bila ista, a ja neću, neću ljubav drugu. Brate, ljubite brate. Yes. Šta radiš? Montiram ti klip. Brat. Radule? Yes. Dobrodošao u moje dvorište. Mnogo ti lepo dvorište. Znam, tu sam proveo detinjstvo. Aj. Kako se zvala ona pre toga? I ovaj. Kako se zvala pre toga? Andiango, to je ne. Pa kaže! Ja, ja! Ti si čovjek koji čuva leđa, brod. Jemu, brod. We gon' love, we gon' tease.